U dubokoj tami džungle žirkan šunja se. Mogli dobro pazi jer opasnost treba te. To je džungla stat, to je džungla stat, to je džungla stat, to je džungla stat. Bagira i Balu njega čuvaju. To je džungla stat, to je džungla stat, to je džungla stat, to je džungla stat. Moglijev trik. Jednom, kada je moj otac pecao, slušaš ti mene, Mogli? Da, Balu. Gde sam ono stao? A da, posle pet dana i još tri, ako ne uspeš iz prve... Odustani? Ne, nikada. Jesam li ti nekada pričao? Balu, možeš li malo da učutiš? Neki od nas pokušavaju da spavaju. Nije video ni jednu ribu. 14. put kada je... Balu, zašto ne odeš da plivaš ili tako nešto? Ne sviđaju ti se moje priče? Sviđale su mi se. Prva tri puta. Hajdemo onda, takmičimo se u ronjenju. Ja sam mačka, mačke ne vole vodu. No, nemoj da kvariš zabavu, Bagira. Ja idem. Jiha! Nemoj previše daleko. U redu je. Hajde, sad ti. Kakvo ronjenje, a? Čista desetka, a? Mogli? Balu! Mogli! To je Mogli. Opet izvodi trikove. Šakala! Držite, Mogli! Pasit ćemo te! Budi miran, čoveče, mladunče, i nećeš biti povređen. Bagira! Mogli! Bagira! Bagira! Mogli! O, Mogli, i Bagira se udavio. Balu? Gde je on? Da li je... Ne, živ je, ali krenuli su ka močvari. Pratit ćemo ih. Samo probaj da me zaustaviš. Ima da raskomadam tog krokodila u paramparčad. Napravit ću tašne od njega. Idemo, moramo da idemo. Ne možemo ovdje da se borimo sa njim. Samo ćemo se zaglaviti. Moramo da nađemo drugi način. Treba nam plan. Treba nam pomoć. Hoćeš li da me pojedeš? Ne, ljudi samo to misle. Krokodili jedu ljude. Ne znamo dakle nam tako loša reputacija. Zato što jedete ljude. Pa ne danas. Danas si mi počasni gost. A? Pripremio sam ti gozebu. Gozbu? Budi brz, hoćeš li, Bagira? Biću najbrži što mogu. I zapamti, šta god ti Džakala kaže, nemoj da ulaziš u močvaru. Dobro je biti kući. Gde je gozba koju si mi obećao? Pa upravo ovde. A nisam ti rekao? Ti si gozba. Ali obećao si da nećeš da me pojedeš. I neću, ali gosti na gozbi s druge strane. To su mojih petorica sinova. Moraju da vežbaju da love živi plen. Oh.
moje šape i kanže, ako im se nešto ne zgodilo. Lepljiva stvar ovo blato. O, kako sam nekulturan. Ovo je Gricko, najstariji sin, Graba, Žvačko, Halapili, a ovo je Colin, najmlađi. Mogli! Mogli, jesi li dobro? Zaglavio sam se, Džakala hoće da me koristi kao vežbu za lov. Pa ima da te sredim zbog ovoga. Da, znam. Napravit ćeš tašnu od mene. Svi to kažu. Tašne? Kad budem završio sa tobom, jedva da će dostane za kajš. I to za komarca. Pa jel tako? Ajde onda dođi ovamo da se rvemo u blatu. Nemoj, Balu! Zaglavit ćeš se! Proklet bio, ali nećeš pobediti. Nego šta ću nego da pobedim? Ja uvek pobedim. Drži se, dolazi Bagira. A kada pobedim, onda ću imati priču za društvo. Priču, ha? Nego, Balu, koju si mi onu priču pričao o petoro mladih krokodila? Sećaš se? Nekada davno bilo je petoro mladih krokodila i zvali su se Gricko, Graba, Žvačko, Halapljivko i Colin. Kako ide ta priča? Da, sećam se te priče, da. Jedan krokodil je bio jako pametan, a jedan je bio jako glup. To si ti, Gricko. Nemojte sada, momci. Hajde da nastavimo sa lekcijom iz lova. Priču o nama. Priču. Pa onda, Zubonje, jeste li se udobno smestili? Šta? O, vraćajte se ovamo. Onda da počnemo. Nekada davno, mladi Colin je bio jako gladan. Ne on. Pa je rekao, idemo na petanje. Tako su plivali, Colin je primijetio da ih ima samo četvorica. Plivali su još malo i ostalo ih je samo trojica. A dvojica, a onda samo on. Šta se desilo? Gdje su nestali? Prestanite, dosta sa tim glupostima. Nemojte da ga slušate. Tata, još samo 5 minuta. Onda ćemo da ga lovimo, molim te. Imate 2 minuta. A onda se vraćamo na posao. Tata, slušamo. Ali u reci je živjelo veliko, dlakavo, gladno čudovište. Imao je zločeste oči. Imao je dugačak rep. Dosta! Trening počinje sada. Sada, napred, momci. I nemojte lešinarima da ostavite ništa osim kostiju. Mogli, pazi! Hati! Kako mi je drago što te vidim! Pozdrav, mali brate. Treba li ti pomoć? Ne. Da ću ti ja pozdrav. Ne tako brzo, Džakala. Samo malo. Ne mogu da dohvatim. Hvataj ovo. Tata, je li čudovište otišlo? Tata, šta ti je to u ustima? Sljedeći pot, čovječi mladonče, sljedeći pot. Zašto praviš tako čudne zvuke? Ha, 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 ha,
Hvala ti, Hati. Nema na čemu. Ali reci mi, mali brate, kako ste tako dugo držali krokodile na odstojanju? Pa pričali smo im dosadne priče. A otkud ti znaš dosadne priče? Imao sam dobrog učitelja. Ha, ta deca uopšte ne poštuju starije. Jesam li ti ikada pričao kada sam ja kao mladunac, jel'i? Mali medvedić sam bio. Pa, mislim... Uloge tumačili Jelena Stojiljković, Tomaš Sarić, Milan Tubić, Milan Antonić i Marko Marković. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Tonska obrada Dejan Pavlović. Dizajn zvuka Milovan Knežević. Produkcija Studio.